Za repliku se javio dr. Vladimir Pavićević. Izvolite. Po kom članu Ustava? Dame i gospodo, poštovani predsedavajući, ministre Selakoviću, gospodine Martinoviću, tri su stvari koje bih sada i ovde hteo da kažem. Saglasan sam ja da Ustavni sud ne mora da odlučuje o principima, ali Ustavni sud odlučuje i na osnovu nekih principa i u obrazloženju ovog predloga promene zakona o privatizaciji. Predlagač, Vlada Srbije, poziva se na to da je Ustavni sud najpre u odlučivanju o ustavnosti zakona o privatizaciji članu 20ž, da se pozvao na taj princip, kako piše ovde, nesumnjivog ograničenja prava na imovinu. Dakle, Ustavni sud je ocenjivao nešto, odlučio nečemu na osnovu nekih, kako je procenio, relevantnih principa. Ja mislim da je to činjenica. Druga stvar, ovim predlogom izmene zakona o privatizaciji, šta je uradila Vlada Srbije? Ona je samo proširila broj aktera kojima se ograničava pravo na imovinu, čime je direktno otišla nasuprot odluke Ustavnog suda Srbije. I ja smatram, i to je tačka 3 ovde, ja smatram da bi bilo pošteno da ako je već ovo stvar činjenica, da onda Vlada pošalje svog predstavnika, u ovom slučaju ministra pravde, da ministar pravde kaže ne znamo kako da rešimo problem, a ovaj put kojim idemo podrazumeva kršenje principa vladavine prava, pa da onda gledamo da li je neko spreman da glasa za to ili nije. Ako Vlada probleme hoće da rešava nepridržavanjem principa vladavine prava, mi poslanici Nove stranke nikada nećemo glasati za takav pristup. Hvala vam. Zahvaljujem.